napokon je stigla velika remenica. Ona će sada da ide tamo na generator. Vidite vi koja je ovo razlika. Ova je 30, a ova je 51. Pravo mi nešto velika izgleda. Kako god da premerim, tako je. Tako da, to je sad u planu. Problem je što ne može da stane u ram. Znači, moram sve opet da zaustavim, sve da poskidam, da sečem ram i da napravim novi nosača za ram, pošto reduktor stoji na tom delu i bojim se da će pasti. Vibrirat će puno sigurno, tako da je veliki problem. Ali imam kutije neke, imam pazova neke koji ću da uradim, a vi ćete biti moji svjedoci. Tako da, dupla je remenica i duplu sam uradio za generator. Sad ću vam pokazati. Evo je. Ova je 8,5, ova je 51. Ako bude radilo, evo sad kad sam obeležio, bušim prve rupe i da radimo dalje. Evo vidite kako sam ispustio i sad ću onaj donji deo tamo da legne uz ram, da i njega izbušim ram i da zašrupim. I onda isto tako sa druge strane. Sada moram da izbušim donji deo rama da mogu da zašrfim ove kutije i onda moram da izbušim ovde gore ram da i tu zašrfim kutije. Ima bre posla koliko hoćeš. Sad isto s druge strane i da vratimo ram da zašrfimo i onda bušimo gornji deo. Evo da vam pokažem šta sam uradio. Ovaj ram je ovde, zašrafljen s oba dve strane, ove dve kutije su zašrafljene ovde, idu dole i možda vidite zašrafljene su za nosač reduktora. Sutra skidam reduktor, sečem ga, otprilike ovde, izmerit ću sutra, zato sam ovo stavio ovde da ga drži. Sečem ram, ne reduktor, izvinite, ako sam to rekao. I stavljam onu veliku remenicu od 51. Ovako je urađeno s ove strane, a i sa ove druge. Prvo što ću da uradim, skidam, kad namestim ovu veliku remenicu, ovog giganta, stavljam ovde alternator, da vidim hoće li moći alternator da piči s tim. Pre toga ću da izmerim obrtaje koliko pravi bez napona i posle napona naravno. I ako alternator radi, njega ostavljam, dinamo sklanjam, penzionišem je za sada. I stavljam ovde ovu duplu remenicu za generator i duple kaiševi idu. Ovo sve štelujem. Nadam se da neću morati pomerati, dizati, spuštati. Kupio sam ja evo ove kutije ovde, ako budem trebao da bušim ispod, da ga podignem još, ako bude kaiš udarao u ram, ali se nadam da neće. Ako hoće, onda ću to morati da uradim. Popet trčim u prodavnicu, kupujem šrafove. Bože me sačuvaj. Sada zaustavljamo vodu, čitav sistem i sečemo ram da može da stane ova velika remenica. Aj pomozi Bože.
sad je sve osigurano. Sad je sve osigurano. Prvo sklanjam dinamu i kaiš. Moram da obeležim dok ću da sečem ovaj ram i nek mi Bogu pomoći da imam dovoljno mesta. Za jednu stvar mi je žao, za jednu stvar sam jako sretan. Žao mi je, novu sam kupio, vidite kako je pukao. Žao mi je što nisam snimio da vidite koliko je ovo opasno. A sretan sam što nisam ovo dobio u vrat, u oko, u glavu. Čuvajte se ljudi, opasne stvari. Kad je pukla, samo sam isključio iz struje, velika greška, nisam ugasio prekidač. Još jedna opasna stvar, možda je ovo znak da bi trebao danas malo da odmorim, da ne radim ništa. Ajde probam ponovo, nek mi Bog pomogne. E sad ovu ovdje stranu. Da sam išao još 1 centimetar više, ne bi ništa od ovog bilo. I dalje se brinemo kako će pojas, kad ga budem podigao sad na, kako se zove transfer case, reduktor, kako će pojas da dođe do ovog ovdje, pomozi Bože. Sada moram da postavim reduktor unutra i da uglavim ovu remenicu na njega, i vidimo kako stoji situacija. Velika je pravo, nisam se uopšte nadao će volka biti. Pomozi Bože. Naišli smo na još jedan problem. Ove nosače što sam napravio sad smetaju reduktoru da ga pomerim, da mogu da uglavim remenicu. Tako da moram sada dodijem onaj drugi nosač, da ga sklonim skroz, da bi mogao da stavim remenicu i onda moram da ga vratim. Uvijek nešto je. Sklonio sam onaj nosač sa one tamo strane, pošto mi smeta radi kardana. Sad ću da ubacim remenicu i da vidimo kako stvari stoje. Pomolite se za mene, treba mi pomoć ovdje. Trenutno smo na još jednom problemu. Nema mjesta za rupe, za šrafove, za ovaj reduktor.
Znači moram opet sve da skinem, da premerim koliko rupe da pomerim i da onda izbušim ram ponovo i onda sve ovo da vratim. Bože. Pošto nemam burgiju tako debelu, morat ću da isečem. Biće to okej. Nemam pojma da li bi se ovo nazvalo inženjeringom ili već kako, ali ovo je haos. Sad kad smo taj deo završili, sad vraćamo reduktor, vraćamo kardan, vraćamo remenicu i probamo dinamu. Dinama mi je najbitnija za sada jer ona jedina daje struje. Kad vidimo da dinama radi kako treba, stavljamo alternator za proveru. Nadam se da će raditi. A i da ne skidam dinamu, pošto je već sve prikačeno, samo treba da namestim remenicu. Sad vraćamo šrafove, naravno. Sad ću da stegnem ove šrafne remenice, da stavim pojas i da namestim dinamu i da vidimo, da pustim vodu da vidim šta se događa. Narode, evo ga kako sve izgleda. 51 na 5 remenica. Dinama puni i sad ćemo probati da stavimo alternator. Pa se nadam da ćemo dobiti nešto. Trenutno ovo sve vrti ovdje gore na 2010 obrtaja. Radi mirnije, ne radi brže, ali radi mirnije. Kaže, bez opterećenja vrti 3240. A vidjet ćemo sada kad ga prikačimo do puni. Čini mi se ništa od njega. Ovaj ne može ništa. Znači njega moram da skinem, da vratim dinamu. Ne mogu reći propala investicija. Iako alternator ne radi ništa. Jako sporo vrti, nema obrtaje. Baš nema obrtaje, vidite i točak koliko se muči. Ali bar smo završili ovaj veliki točak ovdje. Malu remenicu, duplu naravno za generator. Kao što vidite, dupla je tamo na velikom. Ovaj deo je mora biti gotov da se napravi ram i da se ovo sve obezbedi i da se ovo namesti. A sada sljedeća avantura u vezi ovoga je da onaj točak tamo, da se on zameni. On će biti
koliko smo rekli, 2,5 metra prečnika. Pad vode će biti jači, nadmorska visina će još za 1 metar dobiti povećanje, u stvari sniženje, kako god hoće da okrenete, bit će jače, bit će više, niže, ništa drugo sada, bar znamo šta je kako je, sad vraćam mjesto ovog alternatora, vraćam dinamu i idemo dalje. Vraćamo se na sve od početka dok ne napravimo veliki točak tamo. Ajmo sad dinamu pa da premerimo struju. Vrti, ali mnogo sporije sada. Tamo, jednostavno tamo nema kuveta. Treba veći točak. Kad stavim alternator, totalno sve pogine. Stane, malte ne. Ne stane, ali vrti baš sporo jebote. To ti je za sada, pa ćemo da vidimo. Ne direm ništa do nedelje. Ne znam da li da probam ovaj ovdje generator. Probat ću ga najverovatnije. A ne vidim pointu uopšte. Ako ne može alternator da pokrene, kako će ovo? Trenutno mi sada vrti ovu dinamu na 2040 obrtaja. To je to. Sa alternatorom smo bez većih točka, nema ništa. Dinama će puniti i puni, tako da za sada, kao što sam već rekao, dok napravim veći točak, poboljšam pritisak i sve ostalo, više ne diram ništa. A mi do sljedećeg puta vidimo se.